Jebem ti mater, ti jebem. Ne, razumem da ljudska glupost nema granice, ali ovo, brate, ovo kad vidim, jedan like, jedan prayer, ili ti ko ne znam engleski, jedan like, jedna molitva, molim vas nemojte da ignorišete ovo, molim vas pustite Isusa u svoj dom, molim vas pustite Boga u svoj dom, molimo prosledite ovu poruku, inače imat ćete nesreću, 125 godina, pička ti matina, broj 6, molim vas, komentarišite amin ili ovo i ono. Jebem vas glupe, da vas jebem glupe. Koliko čovek mora da bude glup da naseda na to? Zašto? Kapiram? Ne, kapiram, neko veruje u Boga ili neko je, pojma nemam, poštuje nešto ovo ono, pa da i lepi neke ikone na zid, iako ne treba ni to, da lepi neke ikone na Facebook, u albume da stavlja ovo ono, ali da neko ono fazon na slici još piše like ako veruješ u Boga, jebem ti mater, like ako verujem u Boga, znači ako ja sam satanista, ako lajkujem, šta, ne razumem, ili ako sam vernik, ja sam sad vernik, ja sam, ne znam, ja radim u manastiru, sad sam obrio sam bradu, znači ja sam sad monah, na primjer, i ja sad nisam lajkovao, ako nisam lajkovao sliku, kako se zove, nekog sveca ili Boga ono, ne Boga Isusa, šta, ja ne verujem u Boga. Ja ne razumem te ljude koji se primaju na to, lajkuj ako veruješ, ili ovo ono, malo pre, znači, videli ste sliku sad, jebeno dete, znači, ono je žalosno da se vidi. Još neko dobro, ajde, mislim, ne napravi neko Photoshop, one noge doli to. Znači, jedan like, jedan prayer, jedan like, jedna molitva, napišite u komentaru amin. Da ste vi ljudi, šta vam je? Šta vam je, jebote, ušao sam malo pre, 2500, ne pojma, lajkova, 10.000 komentara, pa ko vas rodio, što vas otac nije, ja ne razumem tu jednu stvar. Ok, rodi se dete, raste dete, ne zna niko, mora neko da ga vas pita, gde su ti roditelji? Kako ti roditelji imaju pare za kompjuter jebeni, ili za neki Android telefon, iPhone, ne, uopšte nije bitno, bitno samo da može dete uđe na Facebook. Znači, odakle ti pare za to, a nemaš pare da ga školuješ, jebem ti mater, da ti jebem mater. Znači, ne razumem te ljude, šta vam je jebote, da koji pišu amin u komentare. Zašto? Pa kao Facebook je rekao, jedan like, jedan, tako beše, jedan like, jedna molitva, ili još gore, znate one objave, Facebook je spreman platiti 3 evra za svaki komentar koji napišete ili za svaki share ili ovo ono, i sad vi glupi ko kurac, primite se, šerujete svi, lajkujete, komentarišete, a njemu, tom liku što je to izbacio, punite mu stranicu, punite mu, kako se zove, sliku lajkovima, punite mu sliku komentarima i on sve uživa. Šta kaže, vidim ovo, sad ću da išišam, ko ih jebe? Ako neko se jebe kad ste glupi. Znači, čast izuzecima, ja pričam o ljudima koji pišu amin u komentare, koji šeruju sliku neke religije, znači igraju se s tim, znači šeruju sliku religije samo zato što je neko napisao share ako veruješ u Boga, ili, kako se zove, like ako veruješ u Boga, ili komentar ako veruješ u Boga. Pička ti materina, ti će da mi kažeš ko uša ja da verujem. Da ću ja da verujem u Boga, ili neću da verujem u Boga, ili ću da budem satanista, ili budista, ili ne znam šta da budem. Znači, šta ćeš mi ti da mi ti odrediš na Facebooku, šta ću ja da budem, puši kurac, šta ćeš ti meni da odrediš, šta ću da budem. Ajde, okej, nema veze, donekle su to meni ljudi koji su, eto, snalaze se, ali meni su glupi ovi koji se primaju na to. Znači, šta se treba ja da radim? Znači, ja se trebam da izmislim jedan bunar, da ga napravim i da napišem, kogod skoči unutra i pogine, dobije 500 evra. I sad neko dođe budala, ne, možda preživim pa dobijem 500 evra. Op, skoči unutra, bam. Forenzičari dolaze, prišu, nose karavan, dolazi se karavan, dvojica ga nose, kao novo groblje. Znači, to je. A ja sam uzeo, to je to, ja sam isto pametan. Tako isto i oni. Znači, oni zebavaju i veruju i tu decu i tako dalje, ali oni ispadaju pametni, a vi ispadate glupi.
Zato što vi to šerujete, lajkujete, komentarišete i ostale stvari. Gde vam je, ljudi, mozak? Šta će vama Facebook kad vi mozak nemate da prdnete, jebote? Vi bolje brišite Facebook, brišite Instagram, šta već imate, brišite Viber, brišite WhatsApp, telefon zavrljačite u reku, ja u kurac, jebote. Ja vas ne razumem, ljudi, stvarno. Znači, ja ne znam, znači, to ne trebate mi pamet za to. Znači, nigde ne postoji nijedna knjiga kako izbegavati Facebook objave. Trebate sami da znate ako imate malo mozga, ali vi očigledno nemate. Kao što rekoh, to pričam ljudima, znači sada se obraćam ljudima koji isto to rade na Facebooku, koji šeruju, lajkuju, pišu amin i ostalo. Pička ti materina, ako veruješ u Boga, idi u crkvu, zapali sveću. Idi, odnesi neki dinar, tamo stavi na ikonu, nešto, nemoj da se igraš na Facebooku. Ako ti veruješ u Boga, na kraju kraja u stvari, ne moraš ni u crkvu da ideš. Ako ti veruješ u Boga, ako je tvoja vera ispravna, znači nebitno koje si vere, ako je tvoja vera ispravna, ti to drži u sebi i živi sa tim i budi srećen u životu. Ne moraš da ti dokazuješ nekome, da ti šeruješ slike, da pišeš komentare, da se hvališ tamo ja sam ovo, ja sam ono, ja palim sveće svake subote i tačnije svake subote palim ovo ono. Znači ti ako živiš nepravilnim životom, nebitno kao što rekao koje si vere, ako živiš nepravilnim životom, džaba tebi 500 miliona sveća da zapališ, ne znam koliko para na ikone da stavljaš, da pišeš amine i da šeruješ tamo Bogorodice i sve živo na Facebooku, džaba ti je, evo što ispadaš glup ko kurac, evo što ništa nisi uradio. Trebaš da nosiš, ako već imaš neku veru ili sažaljenje, trebaš da nosiš u sebi i da pomažeš ljudima. Kako? Izađi na ulicu, evo prvo ti je na ulici, su ti prosjeci koliko hoće, dobro i oni, i mi njih ne podržavam. Znači svako može da radi, svako može da nađe posao, nebitno kakav posao može da se nađe i na građevinu, nosi cigle, ne znam, bilo šta, ali može da se radi, oni samo su navikli da prose. Samo od neko drugi dan. Znači, idi izađi, vidjet ćeš koliko ima napuštenih lutalica, psa, mačaka, ne znam šta sve, imaš udruženja, Crveni krst, ovo ono, idi pa pomaži ljudima. Ne pravi se pametan preko Facebooka, amin share, jebote amin i share. Jebote, ja ne razumem te ljude, znači ne trebaš da budeš pametan za to, trebaš da budeš normalan čovek, da bi video koliko je to u stvari smešno, neispravno, tužno zapravo i koliko ispadaš glup na Facebooku, ajde, kad ga već imaš, kad ga već koristiš. Sad ćeš ti verovatno da kažeš, jes, mene mnogo zabole, šta će drugi da kaže za mene. Nema veze, tebe mnogo zabole, ali kad budeš došao neke godine i kad budu ti stvarno trebali prijatelji, neko da se osloniš na nekoga, neće niko da bude tu. Zašto? Jer si bio kreten u 20 godina i terao si svoj pozor. Znači, to tako ne ide, ne može tako. Znači, ne razumem ljude koji prave te slike. Molim vas, lajkujte, šerujte ovo ono. To su ljudi koji su pametni, znaju politiku, znaju politiku Facebooka, znaju kako to ide, napravili su neku poker igru i samo vas uvlače sad. A vi ovce upadate u njegovo kolo i to je, nek vas jebe, šta me briga. Znači, hteo sam samo da kažem o tome, ljudi koji me razumiju znaće o čemu pričam, oni koji me razumeju, oni će da pišu vjerojatno komentare sad da ja vređam veru ili nešto tako, kao što rekoh. Neću da psujem opet, znaš šta ću da ti kažem sad, ti koji bi napisao to, ti znaš što sam ja rekao, teraj se znaš gde, neću više da psujem, za klip sam opsovao 20 puta već, prebacujem svoj rekord. Znači, to je to. Znači, ljudi, nemojte da budete glupi, ispadate ovce bez veze. Znači, to je stvarno ružno i smešno, pod broj 1 smešno, pod broj 2 ružno, pod broj 3 tužno, za sve koji vas gledaju. Znači, zamisli da šeruješ ti neko dete tamo koji nema jednu nogu, nešto, kako se zove, ko zna u stvari da li je to dete živo ili ovo ono, ti šeruješ sliku na Facebook kao molim vas, kao lajkujte mi ili nešto fazon, ajmo da se pomolimo za dete. Jebem ti mater, ništa ljudi, hvala vam i vidimo se u sledećem klipu, nadam se da me bar polovina ljudi razumela šta sam hteo da kažem u ovom klipu. Znači, hvala vam još jednom, pogledajte moje ostale klipove, lajkujte, šerujte i komentarište. To lajkujte i šerujte, te stvari, a ne, kako se zove, neke tuđe nesreće. Ovo što sam ja sam vam ispričao, to šerujte i to lajkujte. Pa da vidite kako odmah život ide malo na bolje. Hvala vam i vidimo se.